Ovde nas je sabrala Ksenija da se oprostimo od nje. Ona zasigurno sada svima sve prašta i važno je da i mi njoj oprostimo. Jer kao ljudi zasigurno i kad to ne želimo jedni druge povredimo. Ali još više i pre svega smo se sabrali da se pomolimo za pokoj njene duše. Mnoge stvari u našem životu mogu da se dese, a mogli su i da se ne dese. Međutim, svakom čoveku koji je došao ovaj svet, koji se rodio, koji je stvoren iz nebića u biće, postoji jedna stanica koju ne može da izbegne. Ma kako, na razne načine i lično, ali i čitava civilizacija kroz svu svoju delatnost, čovek kroz umetnost, kroz nauku, kroz filosofiju, pokušava tu stanicu da razreši, da ga mimoiđe. Pokušava, naime, ono što se tretira i kao najveći neprijatelj ljudskog roda, kad već ne može da pobedi, da zaboravi, da potisne. Znamo kakvi su rezultati ljudske delatnosti. Kada je u pitanju taj najveći neprijatelj koji se zove smrt.